A do početka 76. balkanskog šampionata u atletici, čiji domaći Novi Pazar, ostala su još tri dana. Direktor sportsko-sajamske ustanove Pendik, kojem pripada i nedavno otvoreni atletski stadion, Enes Pljakić, rekao je da će sportska arena biti potpuno spremna za predstojeći spektakl. Pljakić kaže da nije ostalo mnogo posla, da su u toku završni radovi tehničke prirode i da će sve biti spremno do petka i zvaničnog treninga. Stigla je i kompletna oprema koju su obezbedili Atletski savez Srbije i grad Novi Pazar. Mislim da nije zgoreg pomenuti da je to jedna najbolja promocija našeg grada, da je to veoma bitno za sport uopšte u našem gradu i s druge strane sama pomisao da dolazi ovde 16 reprezentacija iz 16 različitih država dovoljno je da privuče pažnju naših sugrađana da dođu. Mogu i u petak doći da obiđu stadion, da vide taj zvanični trening kada je zakazano sa početkom u 10 časova, a pravo prvenstvo počinje u subotu već u 9:30. Dodao je da su popunjeni svi hotelski kapaciteti u Novom Pazaru, a deo učesnika predstojeće manifestacije biće smešten u okolnim mestima. Ne treba da pominjem koji to finansijski značaj ima za naš grad i mogu slobodno da kažem, ako tu ti sportisti dođu i kupe nešto, oni će tu da jedu u Novi Pazar, oni će da se šetaju Novim Pazarom, oni će da vide naše kulturno-istorijske spomenike i to je po meni od neprocenjive vrednosti za naš grad, a i za sport uopšte. Pljakić je izrazio očekivanje da će hotel u okviru atletskog stadiona biti potpuno završen do jeseni i da će Novi Pazar postati idealno mesto za pripreme svih sportskih ekipa. Mi ćemo da napravimo takođe iza ove tribine atletskog stadiona takođe i trening salu gde će moći da dolaze svi sportovi, to jest odbojka, košarka, rukomet, futsaleri, moći će da dođu na ovaj naš velelepni stadion i imaćemo šta da im ponudimo. To je veoma bitno, to nam se uklapa i sa našom strategijom razvoja sporta na lokalu, a i sa nacionalnom strategijom razvoja sporta na nivou cele države, tako da mi smo u potpunosti shvatili šta znači sportski turizam i idemo upravo u tom pravcu. Tribine atletskog stadiona imaće kapacitet od 2000 sedećih mesta, u toku su završni radovi na postavljanju stolica.